Dok na ulicama srpskih gradova traju protesti protiv vlasti, predsednik Srbije ide po svetu i trudi se da što pre sa svojim prijateljima iz Prištine napravi dogovor o Kosovu. Situacija u Srbiji i onome što sledi razgovaramo sa Feđom Dimovićem, advokatom, čovjeku iz Beogradskog sindikata i jednom od članova pokreta za odbranu Kosova i Metohije. Dobar dan. Dobar dan, poštovanje. Hvala na pozivu. Kako bi vi objasnili ovu situaciju koju Srbija da nalazi danas? Pa ajde da kažem da je ono prva neka asocijacija da je dosta haotična, da još uvijek se neke stvari nisu iskristalisale šta se zaista dešava na ulicama Beograda, budući da nisam neki čovjek koji je uvezan sa nekim službama bezbednosti i tako dalje, da nemam nikakva operativna saznanja, onda bih izbegao sad da ulazim u te neke teorije zavere, vidim da je toga sada su društvene mreže preplavljene nekim različitim teorijama zavere, a i da se te teorije zavere i te kako pumpaju kako sa sa ovih medija koji su bliski Vučićevom režimu, tako i sa ovih nazovi opozicionih medija. Ali ono što je što mogu da kažem kao građanin ove zemlje je da je očigledno da je narodu ono prekipelo, pogotovo nakon ove poslednje konferencije za štampu koje Vučić držao u vezi sa eventualnim uvođenjem ponovnog policijskog časa nakon širenja pandemije za koju je isključivo odgovoran on i njegovi čauši, odnosno direktno on, pošto osim njega niko ništa nije odlučio u ovoj zemlji, i da je onda pokušao da tu odgovornost zbog preranog skidanja mera kako bi se održali izbori i uopšte bilo je tu sada, kažemo, i tih utakmica i svega, ali glavna stvar je u tome što onda bi povećao izlaznost na izborima, on je faktički relaksirao celu situaciju praveći jedan utisak da je, da je virus prošao. I naravno da su imali sve podatke da virus nije prošao, nego da je samo buknula situacija i te su brojke bile prikrivane do onog trenutka dok se nisu izbori završili, onda onako bezobrazno, ono, već nisu sačekali jedan dan, nego odmah sutradan najavljuju da je ono situacija vrlo, vrlo ozbiljna, zašto je kriv narod, a ne on, kao čovek koji je do toga i doveo, i nakon te konferencije za štampu da je onako uz jednu ono, kukumavku i jednu melodramu vređao inteligenciju naroda Srbije, a to je opet je tako sve u osvit ovih dogovora sa šiptarskim teroristima u Parizu i uopšte početkom tih nekih razgovora koji po nama predstavljaju neku završnu fazu predaje Kosova i Metohije u vidu neke razmene teritorije, razgraničenja, šta god je, to u svakom slučaju je izdaja i suprotno ustavu. Narodu je to negde ono bila neka varnica da izađe na ulicu spontano i da se desi ovo što se sada dešava, a sada naravno imajući u vidu da nas je sve ovo negde iznenadilo, onda mislim da je to iznenadilo i samog predsednika koji je onda pokušao da tu situaciju nekako preuzme i da hendluje i da sada vidimo da tu postoje različite tehnike kako se taj protest razvodnjava, razbija, kako se narod razjedinjuje, kako se ubacuje ta neka sumnja među ljude i strah, jer to su sve metodi na kojima on vlada. A kako gledate na to da nije došlo do protesta ni kad su raspisani izbori, iako je već bilo korone, pa su otkazani, pa je samo postupanje u onom prvom delu epidemije korone bilo dosta sporno, isplivavale su razne informacije, bilo je dosta manipulacije sa kriznim štabom i sa Vučićem mešanjem, ništa se nije desilo. Pa smo imali nastavak izbora, pa smo imali izbornu krađu, malo izlaznost, ponovo niko ni slavili su pobedu, narod nije reagovao, nije izašao na ulice, onda jedna izjava Vučića da će ponovo da uvede policijski čas je ponovo bila okidač za te proteste. Pa ja mislim da definitivno niko više ono u zemlji Srbije nakon toga što se desilo, ovo sve što ste sada nabrojali, još da vam neko na to kaže, kao bit ćeš opet zaključan, kao zato što treba da veruješ struci koja je tako izgubila svaki kredibilitet i svako poverenje ovih građana, da je to bila negde, ja znam kako sam ja to lično doživao, mislim celu ovu vlast doživljam već određeno vreme onako poprilično negativno zbog ovih i pregovora oko Kosova i što pratimo to u okviru pokreta za odbranu Kosova i Metohije, pa smo se negde i tu angažovali, ali gledam negde i reakcije nekih mojih prijatelja, mislim da je dosta ljudi, na primjer, bilo iziritirano i ovom pričom da će on da prinudno vakciniše faktički preko 2 miliona ljudi,
da vi shvatate da postoji jedan čovjek koji je apsolutno, znači ono se predstavlja kao bog i batina ovde, kao apsolutni gospodar svega, koji može da kaže e, kao od danas kao nema virusa, pa onda opet sutra ga ima, ili da kaže kada je dan da je noć i da mi svi moramo da prihvatimo da je noć. Mislim, ne znam, znači opet kažem, nemam nikakva ono neka saznanja da li tu sad postoje neke zakulisne igre, očigledno da postoji neka igra, neka partija šaha koja se sad trenutno vodi, ali onako kao običan građanin koji ima neke svoje određene emocije prema svemu ovom što se dešava, mislim da je kod svih nekako ono to bilo ono poslednja kap u čaši. Mislim, uvek to tako postoje, ako pogledamo i ovu situaciju u Crnoj Gori, i narod u Crnoj Gori je pre nego što se odlučio da izađe na ulice dosta toga trpeo, počeo od svih kršenja ljudskih prava srpskog naroda, ukidanja i pisma, jezika, izmene u istorije, zabrane zapošljavanja, ne znam sva šta nije bilo, priznanje Kosova, ulazak u NATO pakt i tako dalje, da bi na kraju ovaj zakon bio negde okidač da svi izađu na ulice. Tako mislim da se sada ovde trenutno dešava, je sad da li će se ta neka, to neko veliko nezadovoljstvo koje očigledno postoji kod većine naroda artikulisati na pravi način, ne znam, zato što nekako deluje da ne postoji niko ko bi sad to poveo i to nezadovoljstvo negde kanalisao i materializuo u smislu da bi doveo do neke pozitivne promene. Koliko je po vama Vučić jak, imajući u vidu da samo par dana pošto je proglasio pobedu na izborima 60% slavili su uz muziku trubače, dva puta odustaje od nečega što je rekao, prvi put da će iseliti studenti iz studentskih domova, da bi par dana kasnije odustali od političkog časa, oba puta pod nekim izgovorima, ali realno protesti su razlog s kojih ga je naterao da promeni odluku. Pa ja mislim da on prvo, ako pogledamo strukturu njegove ličnosti, ja prvo mislim da on je nešto naročito hrabar čovek. Jer stalne te priče o tome kako je on bio neki huligan, kako je on, ne znam, učestvovao u nekim tučama i ta potreba da on konstantno nama dokazuje to svoj neki ulični kredibilitet, meni sve to govori suprotno. Ima ono u našem narodu ko je važan, ne pravi se važan. I negde deluje da je on sve to negde prespavao tokom svoje mladosti i onda sad postoji taj neki određeni kompleks kod njega da on pokaže kako je on mnogo hrabriji nego što jeste i da se te neke njegove lične crte njegovog karaktera dosta oslikavaju na njegovu politiku. Znači da on mnogo stvari koje radi upravo iz tog straha da eventualno može da mu se desi neka revolucija, da može da doživi sudbinu eventualno Slobodana Miloševića ili nekih drugih tirana koji su tako prolazili zbog svoje autoritarne vlasti. A druga stvar, misli da je on čovjek čija se politika isključivo svodi na praćenje rejtinga. Znači da on samo gleda šta u nekom određenom trenutku donosi određene političke poene i šta ih oduzima i da pokušava da svoju politiku upravlja upravo prema tim u tim smerovima, što je jedna vrsta političkog šibicarenja i to ne predstavlja nikakvu stratešku politiku, što je vrlo i opasno u situaciji kada mi imamo ovakve probleme sa našim nacionalnim interesima koji su ugroženi, da vi na kormilu države imate jednog takvog čoveka koji ima sve poluge vlasti da može, znači bukvalno da samostalno odlučuje o tako krupnim problemima. I to je ono što je suštinski problem i što moraju da shvate svi koji su trenutno protestuju na ulici, znači oni koji su izašli, na primjer, da protestuju zbog situacije oko Kosova i Metohije i onog nekog građanskog miljeja koji protestuju iz nekih drugih razloga zbog, ne znam, slobode medija, nedostatka demokratije, određenih afera, da je ono što vezuje jedne i druge je taj nedostatak pravne države i vladavine prava. Znači da su i jedan i drugi problem upravo proističu iz istog tog nedostatka demokratije, nedostatka institucija, da jedan čovjek može da odluči o svemu i da su potpuno uništene institucije i potpuno poništene sve procedure. Jer i Kosovo i Metohija su pitanje demokratije na isti način kao što su i ove teme koje interesuju određeni krug, da kažem, građanske opozicije ili građanstva, kako god.
Kada smo kod pravne države, videli smo jako spornu intervenciju policije. Odmah da kažem, nije sporno da su i pojedini ljudi sa protesta napadali policiju. Međutim, pojavile su fotografije nekih neformalnih grupa koje asistiraju bukvalno policiji, ljudi u civilu, među kojima je bilo i neki navijače i ljudi iz kriminalnih krugova koji su koristili palice koje nisu deo policijske opreme za razbijanje protesta ili slično. Pa smo imali danas snimak policije koja koristi vozilo hitne pomoći da se prevozi, znači, za razbijanje demonstranata. Šta to govori o Srbiji? Pa to govori da trenutno, znači, imamo jednu vlast koja je potpuno izašla iz okvira bilo kakvih demokratskih procedura i koja se ne libi da koristi bukvalno mafijaške metode kako bi ostala na vlasti. I da smo mi faktički, ja sam to pričao u više navrata, mi smo u kandžama zaista, znači, te mafije, jedne kriminalne hobotnice koja je trenutno raspoređena u više zemalja na Balkanu, koja je opet pod patronatom tih nekih stranih obaveštenih službi zapadnih, koji koriste te, da kažemo, kapoe, ono što je kapo bio u logoru, znači te stečajne upravnike u tim malim razbijenim balkanskim državicama, kako bi okupirani narod držali u pokornosti, a za uzvrat imaju mogućnost da nas pljačkaju, da nas maltretiraju i tolerišu sve do onog trenutka dok ispunjavaju zadatke koji su im postavljeni od strane njihovih gazdi. I to je ta, kako se to već popularno naziva, stabilokratija. I mi grešimo kada smatramo da je naš odgovor na sve naše probleme ulazak u Evropsku uniju, gde ćemo mi kroz te evrointegracije rešiti naš problem demokratije. Očigledno da ni Evropi, ni Americi, ni uopšte u interesu da ovde postoji uređen sistem i da postoji demokratska vlast, nego da postoji jedna čvrsta ruka koja će nas držati u pokornosti i koja će biti u mogućnosti da reši te probleme koje možda nisu mogli da budu uslovno rečeno probleme, ne probleme, probleme koje želi Zapad da reši na taj način koji želi da reši, a da to nisu mogli da reše u nekim drugim u situacijama kada smo ipak imali neke određene političare koji su poštovali neke procedure, imali smo parlament koji je postojalo i opozicija, imali smo i podelu, ipak nekakvu podelu vlasti, a danas je sve to poništeno i faktički može na prinudan način da se to sve sprovede i onda naravno da takva vlast koristi sve svoje, koja ima upliv u svaki segment ovog društva, koristi te metode da sprovodi tu svoju politiku na nasilan način. Ali kako je moguće da policija, da policijski oficiri koji su na terenu pristaju da učestvuju u nečemu takvom gde je rame u rame sa njima, sa pripadnicima policije, učestvuju kriminalci, narkodileri koji eto imaju značke ili su u civilu, predstavljaju se kao policajci, kako je moguće da toliko ljudi pristaje na tu igru? Pa ja mislim da su kao i svi, i oni kao i svi građani koji su, da ne kažem svi, naravno ne kažem svi, ali većina građana neki način određen ucenjeni, on vlada prekucena, znači od onih kapilarnih glasova, prinude da se glasa u okviru javnih preduzeća, pa tako i ta policija da bi sačuvala neke svoje bedne plate, znači izlazi na ulicu i štiti taj sistem, verovatno i kod njih kulja neko određeno nezadovoljstvo i ja mislim da će rešenje cele te priče biti kada upravo krene unutar tog sistema da se otkazuje poslušnost, što je negde i neminovno da će se desiti. Ja gledam juče one snimke da kao je očigledno policija dobila zadatak da stoje onako mirno kao kipovi dok ih zasipaju kamenicama kako bi se poslala neka određena poruka koja će ići u korist ove vlasti. Ja ne znam zašto bi bilo koji čovek pristao na tako nešto. Ja verujem da je pod tim šlemom sada ključaj i te kako želja za promenama je među toj policijom, mislim, bez obzira što ima očigledno psihopata koji su u stanju da tuku ljude koji leže nepomični na ulici, da ima puno normalnih i pristojnih, rodoljubivih Srba koji ne žele prosto da se to više tako nastavlja. I mi smo to negde predvideli 2016. godine u našom spotu za pesmu Sistem te laže, da se u jednoj tački demonstranti susreću sa kordonom žandarmerije koje skida šlemove i baca štitove i grli se, u stvari zapravo staje, dolazi do tog pomirenja između demonstranata i policije, gde je to jasna poruka, svi smo mi jedan narod, svi smo mi Srbi i Srbi ne smiju da dozvole nikada
više da bilo kakav građanski rat izbije i da Srbi ubijaju Srbe zbog nekih koji se predstavljaju da su naši vođi, a zapravo rade u interesima, pitaj Boga kojeg, i naravno u interesima vlastitog džepa. Kada ste već pomenuli tu pesmu, isto je zanimljivo da su građani prvih dana kada su određene opozicijne stranke pokušale da uzmu učešću u protestu, reagovali tako što su napadali i terali sa protesta te političare, pa je oterani Đilas i Vuk Jeremić, Sergej Trifunović udaren u glavu ili slično. Da li oni shvataju da su oni i opozicija deo problema, a ne deo rešenja? Pa da vam kažem, ne možete ljude da folirate. Mislim, mogu oni da upotrebljavaju sve moguće te tehnike, laži, obmane, manipulacije razne i tako dalje, ali mi svi vrlo dobro znamo ko je ko u ovoj zemlji i ko je šta radio tokom ovih 20 godina. I ne možete vi sada koji ste 20 godina, da li ste sad trenutno vlast ili opozicija, učestvovali u ovom celom ludilu, u ovoj celoj jednoj maskaradi, jednom pozorištu lutaka, gde ste dobrim delom, znači, doprinali. Ja sam video kako je narod oterao Borisa Tadića na ulici. Taj isti Boris Tadić je dobrim delom odgovoran zašto mi danas imamo ovakvu vlast. Jer, da ne kažemo od toga da su, kako su pravili te naprednjake sa nekom željom da se ovde uvede dvopartijski sistem koji će biti proevropski orijentisan i kako će se samo oni međusobno smenjivati na vlasti, do toga da su čitav život naš vladali plašeći nas tim baukom tih radikala, naprednjaka i tako dalje, i da su smatrali da je to negde dovoljno da bi oni opstali na vlasti, da bi im narod dao glas, i na kraju kada su toliko već bili loši narod je to ono, rekao, ajde iza crnog đavola samo da skinemo ove žute, i evo sad imamo ovakvu situaciju. I sad vi nakon svega toga pokušate se pojavite na spontanom građanskom protestu i da kapitalizujete sad tu veliku narodnu energiju, da se nametnete kao neki novi vođa, pritom ste promenili, ne znam, ime svoje partije i sad se predstavljate kao neko ko je neka nova snaga koja bi trebalo je tako da nas povede u svetlu budućnost. Pa neće moći ove noći, i mislim da je to narod njima jasno stavio do znanja, i da ovaj narod koji ima sjajne ljude, mislim, kao vam kažem, ja komuniciram sa raznim ljudima, poštenim, pametnim, sposobnim i tako dalje, ima tu kvaliteta i tekako, samo neko moramo da nađemo način kako da neke kvalitetne i prave ljude istaknemo u prvi plan, i to je možda naš i neki najveći zadatak. Kako se to postiže, ne znam, što kažem, opet, nemam upliva u te neke strukture, niti sam se ikada u životu palio da budem deo takvog sistema. Ono, kod nas je bilo kad smo bili klinci, kad smo se igrali policajce, lopo, niko nije teo da bude policajac, pa tako da nemam fascinaciju da budem deo tih nekih službi i da na taj način nešto kao utičem u društvu, ali možda je i to neko rešenje, imajući u vidu da je kod nas ono što bi se rekao, sve to udba je tako, pa znači da mora možda u okviru tih nekih struktura, da kao u Rusiji jednog trenutka, znači kada je došlo do onog neke totalne dekadencije za vreme Jeljcina, sada sednu te neke glave koje odlučuju i da kažu, ok, ajde idemo sada guramo neku nacionalnu priču, pronalazimo neki određeni krug patriotskih intelektualaca koji će moći da povedu državu, a mi ćemo da damo neku određenu logistiku, i pritom nećemo da radimo sve ovo što su radili ovi pre nas, nego ćemo ipak se truditi da postoji neki uređeni sistem i neka normalna strategija nacionalnog interesa koji će se provoditi u budućnosti. Eto, možda je to neko rešenje, a ne znam, možda ćemo ipak morati da imamo neko privremeno rešenje gde će doći do nekog ukrupnjavanja ove sada kakve takve opozicije, pa da se samo skine Vučić, pa da se onda traga za nekim daljim rešenjem, pa će onda doći, na primjer, kao one done situacije u Italiji da pada vlada na godinu dana dok se konačno ne iskristalizuje neka normalna struktura ljudi na vlasti. To sad već je možda posao za neke analitičare, ja sam ipak tu običan čovjek iz naroda da bi vam dao sad odgovor na to pitanje. A kako gledate na ove ideološke podele među demonstrantima i onima koji protestuju? Jednima smetaju poruke za Kosovo, drugima smetaju neke druge poruke. Realno je došlo do tog problema, ne samo pod uticajem, ajde da kažemo, pojedinih medija ili opozicionih političara,
jednom delu ljudi smetaju transparenti i poruke drugog dela, iako jedni i drugi protestuju protiv Vučića. Kako to prevazići? Pa sve to lepo već Duško Kovačević je tako opisao u mnogim svojim tekstovima. Mi imamo taj mentalitet Ilije Čvorovića negde da svuda vidimo neku prvo zaveru. Drugo, mislim da ova vlast upravo i vlada na tim nekim tehnikama širenja nekog straha i nepoverenja među ljudima, gde sad se negde namerno nabacuju sad stalno te neke priče. Ja ne znam da sam čuo u poslednje vreme da mi je neko za nekog čoveka, neku javnu ličnost rekao nešto dobro. Znači uvek je to, ma znaš, pusti njega, on radi za ove, ili jeste, dobar je on, ali znaš, on je radio to, to i to. Znači, niko nam ne valja, to je pod broj jedan. Drugo, ne možemo se dogovorimo šta je neki opšti cilj. Ja sam ovo pričao, znači, na početku našeg razgovora, da je to pitanje demokratije i pravne države nešto što treba bude zajedničko i za nas koji smo nacionalno opredeljeni i za ove ljude koji su više, ajde kažem, skoncentrisani za te neke unutrašnje pitanja uređenja države i da tu moramo nekako da se susretnemo. I da se sad ne pravi sad te neke glupe podele između toga da li smo ustali ili smo seli, pustite ako neko ima potrebu da izrazi svoj bunt tako što će biti možda malo energičniji u tome, pustite njega da on protestuje na svoj način, ako neko hoće da miroljubivo protestuje, neka protestuje na svoj način, zašto moramo da se tu međusobno oko toga raspravljamo i da kažemo, neću s ovima, ovo je mi ovakav, ovo je mi onakav, na takim podelama se i vlada, videli smo da u regionu i drugi političari na isti način, mislim, više puta pomenuti Milo Đukanović je na tim podelama uspeo da opstane na 30 godina na vlasti, mislim da Vučić upravo negde preuzima, imajući u vidu i da je uz Đukanoviću u podršku i došao na vlast, tu neku, taj neki način na kojim se upravlja s tim što on tamo ima, je tako i to nacionalno podeljeno između nacionalnih Crnogoraca i Srba, pa onda pliva na tom talasu, a Vučić ovde to radi na nekim drugi način, gde stari faktički deli narod na one koji su privilegovani, koji su u sistemu i onih više od 50% koji su potpuno marginalizovani, gde mi većina nas tu pripada, i onda negde se tu širi mržnja, vidim to i po nekim reakcijama na društvenim mrežama, gde bukvalno ovi sada koji brane demonstracije, ovi koji su protiv demonstracija, vrlo, vrlo, vrlo oštro reaguju jedni protiv drugih, to nije dobro. To nije dobro, treba svako da ima pravo, ja nemam ništa protiv, neka i ovi koji misle da je ovaj sistem dobar, neka izađu argumentovano da nam objasne zbog čega misle da je sistem dobar, ali da se da prostor i ovim drugima da na isti način to iznesu bez ovih nekih manipulacija sa Pinka, iz Informera, Kurira, Srpskog telegrafa, o tim nekim lagarijama, blaćenju ljudi. Videli ste sa ovog dečka koji je se uključio u program i ispričao u priču za oca koji je preminuo u zemunskoj bolnici, kakve su to bljuvotine o njemu tamo pisane i o nekim drugim ljudima. To, mislim, to... Sam predsjednik je izneo laži da bi ovaj na kraju uz otpusnu listu dokazao da Vučić to je laži. To je sramot. To je sramot. I šta sad, Vučić laže, i ko je to put da Vučić laže i kakva je odgovornost za to laganje? Nikako. Znači, ja u tome vidim, ja kažem da negde će se iz svega toga, možda čak i iz ovih demonstracija, će se na kraju neke stvari iskristalisati, kao one našoj pesmi, uvek je najcrnje pred zoru, je tako. A čim je tako crno, znači da mora u nekom trenutku i da svane. Ja sam stvarno optimista po tom pitanju i pozivam ljude da budu optimistični. Ja mislim da Vučić upravo vlada na tom nekom nekom defetizmu koji se pojavio kod naroda, na tom nekom osjećaju izgubljenosti, beznadežnosti. Ja sad ja razgovaram sa ljudima pa se kažu, ti si bre budala, kao ba šta ćeš tamo, pa to će sve da bude isto, pa kao pa ne može, evo vidiš kako ovo, nema ništa od ovih protesta, pa dok god budemo tako, eto, sedeli kod kuće i bez preduzimanja bilo kakvih akcija, ne kažem sad, ne moraš da dođeš na demonstracije, ne moraš ne znam šta, ne moraš da pričaš možda ovako kao ja i da laješ, da ideš okolo da laješ protiv vlasti, ali daj nešto, ja nešto uradi, znači nešto uradi da se nešto pozitivno promeni. U moru dezinformacija ili poloinformacija ili manipulacija kojima su pribegli režimski mediji, ali neki prozapadni mediji vezano oko protesta, ne bili, ajde kažemo na taj način,
pa mogu slobodno reći, rasturili protest, tako ili bar jedan deo ljudi sprečili da dolaze na njega. Ipak meni je najzanimljivija fotografija žena u crnom koje su bile na protestu. Po meni najefektnije to slika. Pitam tebe, da li imaš problem da budeš na istom protestu sa ženama u crnom? Pa ja iskreno ne znam ko je na svim tim protestima. Kad imate veliki broj naroda, tu možda bude, mislim, kogod. Možda je i negde ideja da se pojave te žene u crnom, pa da to bude slikano, pa da to bude... Ja sam video isto mnogo reakcija ljudi na tu fotografiju. Neću da idem zato što je tu, ne znam, ta neka, ta i ta osoba. Mislim, na tim istim demonstracijama se toliko peva o Kosovo i Metohiji. To je ono što mene najviše raduje. Što bez obzira sad na sve te neke manipulacije, ipak vidimo da mladi, znači ono što je vrlo interesantno i što mene vrlo raduje, da mladi ljudi su pretežno učesnici ovih protesta i da pevaju te pesme o Kosovu i Metohiji, da je to negde upalilo alarm i kod ovih jednih i drugih medija, znači kod ovih koji su naklonjeni Vučiću i koji ovim prozapadnim, da su sad i jedni i drugi počeli na isti način da napadaju demonstrante, da ih nazivaju huliganima, da im smeta to što, što se peva o Kosovu, pa se onda uključuju ti razni neki njihovi analitičari koji na dva različita načina pričaju istu stvar, kako je to neki ekstremizam, kako je to neka propala priča o Kosovu i Metohiji, da to treba da to šteti našim interesima i tako dalje, i da je negde možda čak i sa ovim nekim izazivanjem nereda i onim što pričali, ubacivanjem tih nekih parapolicijskih struktura da naprave haos, negde ideja da se taj protest protiv Kosova i Metohije svede na neku reakciju, isključivo neke ultradesne orijentacije. Ono što se uvek i radi je tako, znači uvek se neka normalna patriotska ideja daje da se time bave neki vrlo čudni likovi kako bi se to ogadilo nekim normalnim ljudima. Ja kažem uvek i mojim saborcima iz Pokreta za Kosovo i Metohiju, mi moramo da napravimo da srpstvo bude primamljivo za normalne mlade ljude, ne da to bude sad neka priča koja će se skupljati neki mali broj nekih čudnih likova sa nekim sektaškim ponašanjem. I mislim da imamo dobar pokazatelj Litija u Crnoj Gori, kakva je tamo atmosfera te neke radosti, tog nekog dobrog ponašanja i vaspitanja, tog nekog jedinstva u Hristu, u pravoslavlju, da je možda to neki pravi put da se ovde dođe do nekih pravih promena, naravno da bi u tome trebalo da pripomogne i Srpska pravoslavna crkva, koja mislim da bi sada i trebalo da negde se oglasi po ovom pitanju, barem po pitanju tog prebijanja ljudi koji su sigurno, imajući da se pevaju pesme o Kosovu i Metohiji i pripadnici Srpske pravoslavne crkve, i sigurno su vrlo češće odlaze u crkvu nego što to odlazi ovaj koji sebe smatra protestantom i koji prodaje naše nacionalne interese. Pa, postoje brojne zamerke na držanje Srpske pravoslavne crkve, ne samo po pitanju ovih protesta, već i uopšte po pitanju Vučićevih aktivnosti oko razgovora za Kosovo i Metohiju. Mnogi smatruju da je crkva suviše pasivna. Malte ne da Aleksandar Vučić kontroliše crkvu, odnosno patrijarha, bolje reći. Pa, ovo drugo je bolje reći, zato što Srpska pravoslavna crkva je ipak jedna šira skupina ljudi i jedna organizacija u kojoj, koliko sam ja stekao neki moj onako utisak sa strane popričao laički, je dosta demokratski uređena. Znači, videli ste da pojedine vladike imaju apsolutno neko svoje mišljenje koji se drže i koje vrlo često, videli ste sad i ove napade na vladiku Grigorije i tako dalje, ili često one neke napade na mitropolita Amfilohije ili na vladiku Teodosije i tako dalje, da i onda mi sve nekako najviše daju komentare oko crkve ljudi koji apsolutno niti su vernici, niti se razumeju u pravoslavlje, niti znaju. Njima su to sve popovi, oni kako kažu, popovi u džipovima, i onda oni nešto komentarišu šta je mišljenje crkve i šta je stav crkve. Mi ono jedino što znamo kao neki opšti stav crkve u vezi sa Kosovo i Metohijom, da tu postoji jedinstvo saborno, da nema podele i nema blagoslova da Vučić potpiše bilo kakvo razgraničenje i to, i da se mora rešavati stvari u okviru rezolucije 1244. E sad, naravno da crkva ne treba da se meša u politiku, ja to ne mislim da treba sad da se stavlja ni na jednu ni na drugu stranu, ali da sigurno izađe sa nekim stavom, barem patrijarh ili neko, znači, iz crkve, i da kaže da nije u redu da se tuku ljudi, to bi bilo sasvim u redu, jer crkva je ta koja treba da pruži utočište svakom,
svakom čoveku koji to od nje traži. Ja mislim da ljudi koji izlaze i sa ikonama na ulicu i koji pevaju crkvene pesme, koje pevaju pesme o Kosovu i Metohiji, to zaslužuju. Mi faktički od marta imamo vanredno stanje, pa vanrednu situaciju sve vreme pandemije korona, međutim čak ceo svet je, ajde kažemo, stao u tom periodu, stala ekonomija, međutim nisu stali razgovori o Kosovu i Metohiji. Vučić sve vreme uporno odlazi u neke druge zemlje, otkazane posete sa Sjedinjenim Američkim Državama, sad i zadnji bio u Parizu, jedino izgleda razgovori o Kosovu i Metohiji, sve može da stane u svetu osim toga. Zašto i kome je u interesu da se to sad u ovoj situaciji rešava? Pa nama nije svakako. Nama svakako nije, zato što smo mi svedoci da evo sada ovo vreme nije isto kao ono vreme kada je Kosovo dobilo zeleno svetlo da proglasi nezavisnost. Znači kada definitivno su nam potpuno bile nenaklonjene te neke geopolitička situacija nam bila potpuno nepovoljna. Ne kažem da je sad povoljna, ali je mnogo bolja nego što je bila onda, a pitanje je kakva će biti za, ne znam, narednih ne znam koliko godina. Dobro, tako da, sve to imamo i ove vanredne okolnosti gdje je ceo svet u faktički tako određenoj uzbuni. I imamo mogućnosti da tražimo da se ti dogovori, da pokušamo da to prolongiramo, jer vreme radi za nas. I da negde imamo dobar primjer jevrijskog naroda koji su tako kroz vekove, kroz predanja i kroz ono što smo mi preuzeli kao dogodine u oslobođenom Jerusalimu uspeli da konačno dođu do te svoje svete zemlje. Znači to je dokaz da jedna predana, uporna borba može da dovede do određenog cilja, naravno uz potrebne saveznike koje Srbija, ne kažem da Srbija je imala i tu Ameriku u nekom određenom periodu svoje istorije kao saveznika. Imali smo saveznike u Prvom svetskom ratu, imali smo saveznike i ranije u nekim istorijskim periodima. Uglavnom nismo, ali kažem, ne mora da znači da se ta situacija neće promeniti. Drugo, Srbija ima velike saveznike u Rusiji, u Kini, treba da koristimo tu njihovo pravo koje imaju pravo veta, koji imaju savetu bezbednosti, znači da faktički sve zavisi. I Rusi i Kinezi jednostavno kažu da će oni podržati sve ono što odgovara Srbiji, to znači da se negde tako i karte u našim rukama. I sad zašto mi da prihvatimo nešto što je za nas potpuno nepovoljno, zarad čega? Zarad čega? Zarad neke priče o nekim evrointegracijama, koje vidite da ta priča se polako raspada. S druge strane, koja je to, ajde, da volio bih da znam koja se to država u istoriji čovečanstva odrekla dela svoje teritorije i dela svog stanovništva koje naseljava tu teritoriju zarad neke obećane priče o nekoj šarenoj laži, i zašto bismo to uradili, zašto bismo slabili svoje pozicije i otvorili jednu pandorinu kutiju da se i druge neke separatističke težnje u Srbiji ostvaruju. Da li neko veruje da nakon te mirne predaje Kosova neće otvoriti neka druga pitanja u Srbiji, kao što je pitanje Vojvodine ili pitanje Raške oblasti, jer jednostavno znate i sami, to je tako i u običnom životu, čovek koji se predaje i koji se ne bori, onda on priziva i te druge otimače da dođu i da mu uzmu ono što mu je malo, što mu je ostalo. Jedan deo ljudi dalje veruje, iskreno taj broj je sve manji, ali nekad je bio veći, da je Vučić eto glumi te pregovore i glumi da će da potpiše nešto, ali u stvari neće, kupuje vreme. To često i ovi razni analitičari koji se pojavljuju po televizijama prorežimskim tvrde. Međutim, vi ste u Pokretu za odbranu Kosova i Metohije u nekom vašem proglasu, prvom koji ste izdali, u jednom autorskom tekstu vašem koji sam nedavno čitao, direktno ga optužujete za izdaju i tvrdite da je on taj izdajnik koji je već napravio, sad ako ću dobro citirati, ali da parafraziram, 99 koraka već ka izdaji. Tako je. Ostaje da napravi još jedan. Da li vidite i jedan promil šanse da on u stvari sve vreme igra neku igru i kupuje vreme? Pa ja ne verujem da on igra neku igru i kupuje vreme, imajući u vidu i ove izjave nekih međunarodnih zvaničnika, da pomenemo samo ovu poslednju Boltonovu izjavu, gde smo jasno je tako dobili informaciju da su postojali već gotovi dogovori između Tačija i Vučića oko razmeni teritorija, što je Vučić i negde otvoreno u nekoliko svojih izjava rekao da je on za to razgraničenje, da je to njegovo rešenje, koje nažalost je tako
nije našlo na razumevanju u narodu, iako on to nikada zvanično nije prezentovao u vidu neke strategije da smo mi videli šta to znači to razgraničenje. Su to te četiri opštine za Preševo i Bujanovac ili Medveđu, ili je to nešto drugo, je to kako je on to mislio da seče po širini ili po dužini, ali on definitivno je za tu ideju razgraničenja i to smo čuli i od njega, to smo čuli i od mnogih međunarodnih zvaničnika, tako da ja ne verujem da je to neka igra, nego da je on i došao na vlast sa tim obećanjem da će to pitanje rešiti. E sad, da li može da se desi da od toga odustane, to može da se desi ukoliko on bude smatrao da je to njemu kupuje još neki određeni broj godina na vlasti, on će sve uraditi da bi ostao na vlasti. On može da se desi da se u nekom trenutku i okrene vođu neke nacionalne politike iz nekih sebičnih interesa, mada čisto sumnjam u tu priču, vidim da se već dosta pravi ta na primjer na Pinku, pomenuli ste te asesilne njegove analitičare, tokom ovih demonstracija mogli ste da čujete razna neka mišljenja kako je rezolucija 1244 jedna prevaziđena stvar koja treba da se promeni, do toga da se napadaju Rusi i njihova politika na Balkanu, što meni negde sve govori, je, znate da ti analitičari to nisu nikakva nezavisna mišljenja, nego da je to jedan narativ koji sad treba da se nametne u ovom društvu, da to se negde upravo govori da smo mi u tom nekom poslednjoj fazi dogovora, što opet ono što ste vi rekli govori o tome da se i za vreme ove korone, kada se sve odlaže, i to kao upravo to ubrzava. A zašto? To je pravo pitanje, i mi smo kao pokret morali da istupimo preventivno da to pokušamo da sprečimo. Ja bih najviše voleo da ja nisam u pravu. I ako nisam u pravu, ja ću se izviniti svakome ako sam ga u tome oštetio, ja biću najsrećniji čovjek da se svima izvinim koje sam eto nepravedno optužio za tako nešto, ali plašim se da sam ipak u pravu. Da, Boltonova izjava u inicijativi o podjeli koja je došla zapravo iz Beograda, iz Prištine, odnosno bolje rečeno od Aleksandra Vučića i Tačija, je značajno, imajući u vidu da recimo Informer i neki drugi mediji bliski SNS-u dve godine vode kampanju da je to Trumpov plan za Kosovo i da je to Trumpovo rešenje za Kosovo, tako da... A pošto je Trump mnogo dobar čovek, je tako naš veliki spasilac, onda mislim... Ba da, ali čisto je zanimljivo gledoci da znaju, jer ja mislim i zašto preko 300 naslova u dve godine da je Trumpov plan za Kosovo. Da. To pa eto, saznali smo da izgleda Informer Vučić tepa da je Trump. Ili Tačiju možda. Da. A da, i ošte ta cela fama oko Trumpa, gde se sad Trump predstavlja kao neki mnogo veliki zaštitnik nekih naših srpskih interesa, kao eto, kao imamo taj bauk te duboke države, sam mislim, naravno postoji duboka država, ali mnogo se često ona vadi kao neki štih iz rukava, kao neki bauk. Pa imali smo čak da se jedna lista nazvala suverenisti, pošto je Trump suverenista, da, i to je sad tako postalo... Je, koja je pritom prethodno pričala neku potpuno drugačiju priču tokom prošlih izbora, koja je bila mnogo više neoliberalna nego ta suverenistička, pa se onda to sad nešto promenilo zarad nekih političkih poena. Ali nebitno, mislim da da Amerika ima uvek svoje, kao velika sila i kao imperija, ima svoje interese koje trenutno nisu, ne poklapaju se sa našim interesima. To takozvano Kosovo je njihovo čedo i oni će se truditi da taj projekat sprovedu do kraja. E sada, možda nekim izmenom nekih geopolitičkih prilika oni odustanu od toga, ali sad u ovom trenutku mi ne deluje da je baš tako, i mislim da negde se mi previše ložimo na to, na Trumpa. Puno... Imamo tu Trumpomaniju, da. Prvih izbora, počeo od Šešelja koji je nosio majice Trumpa, pa do ovih zadnjih, ja vidimo i ne samo da je Trump spasilac Srbije, nego da je Trump spasilac sveta. Ba, da, bukvalno to, i kao imamo Ruse i Kineze, na primjer, koji otvoreno zastupaju kao stav, kao Srbije, pitanju Kosova i Metohije, i kao sad to je nebitno, ili kao ajde to da napadamo, a kao vamo veličamo neku kao Trumpovu politiku prema Kosovu i Metohiji, koja je, mislim, to nešto, možda su negde u nekom zapećku, negde na nekim marginama nekih njihovih
mnogo važnih tema, neko rekao ajde možda probaj tako oni mogu da se dogovore oko to, oko te podele Kosova pa da vidimo šta ćemo, pa onda su našli ovu dvojicu i Vučića i Tačija koji očigledno su na istim talasnim dužinama zbog mnogo stvari i koji su negde tu možda im pokušali to, a onda videli ste da nije to prvo nisu prihvatili ni Albanci na Kosovu i Metohiji, niti je to prihvaćeno u našoj javnosti, a nije prihvaćeno ni od strane nekih drugih evropskih država zbog opet nekih njihovih interesa. Ja sad kažem da možda je to i neko mešanje, ono božanska intervencija koja štiti kod naše Kosovo i Metohiju da ne dođe do te izdaje, da bi možda Vučić i to vrlo rado odradio, ali da mu se ne da, ne nameštaju mu se te situacije da može to da to odradi. Ja dolazimo do malo ironične situacije da su Albanci branioci protiv potpisivanja tog konačnog sporazuma. Pa ne, oni daleko od toga da su oni branioci, oni bi da to uzmu sve ako mogu. Pa to, ali brane nas time što ne dozvoljavaju da se sporazum potpiše. I što ne mogu između sebe da se, ali ja kažem to, ja mislim da to Božji prst koji ono kao sad nekako kada mi ne možemo u okviru, kada smo mi razjedinjeni i razbijeni u svakom pogledu, negde Bog brani Kosovo i Metohiju da je, znate šta, vi se celom sad to situacijom bilo kakim tim pravno obavezujućim sporazumom koji se završava nekim konačnim priznanjem Kosova i Metohije, tu se mnogo stvari dešava. Vi faktički onda i ozakonjavate bombardovanje Srbije, okupaciju, trovanje osiromašenim uranijom, sve ono što su nam, sve zločine koje nad nama koji su počinjeni, vi faktički tim dogovorom legalizujete. I to je mnogo veliki problem. Ne kažemo da ćete izdati veliku većinu Srba koji na Kosovu i Metohiji koji živi južno od Ibra, koja će se momentalno iseliti iz tih naših oblasti. Iako Vučić je tako pokušava i ovi njegovi, ja sam sad to čuo, kaže mora to, kaže zamrznuti konflikt, kaže to je kaže opasna stvar po naše nacionalne interese, će kao zbog zamrznutog konflikta Srbi će se, kaže, iseliti sa Kosova, a ne pominju da će u trenutku kada bi došlo, na primjer, do tog nekog razgraničenja koje bi, ne znam, da bi bila ta linija podele na Ibru ili ne znam gde, svi Srbi južno od Ibra bi se automatski... Veći deo, svak slučaj. Koji je veći deo, to, i to se ne spomenje u javnosti. Mi u javnosti imamo tu priču oko, kad se priča o Kosovo Metohiji, isključivo koja se svodi na sever. Ja, na primjer, koji odlazim već godinama unazad, na proslavu Vidovdana na Gazimestanu, vi nemate nikada neku zvaničnu delegaciju iz Srbije koja dolazi na proslavu Vidovdana na Gazimestanu, se to nalazi ili u Gračanicu se to nalazi južno od Ibra, nego se pravi neko obeležavanje toga u severnoj Kosovskoj Mitrovici. Tako da je to sasvim jasno šta će se desiti nakon to, nakon, šta bi se desilo nakon tog razgraničenja, da ne kaže šta bi se desilo sa svim našim svetinjama koji negde su najveći broj svetinja upravo nalazi južno od Ibra, počeo od Dečana, Pećke Patrijaršije, Gračanice, Zočišta, Dragana, mislim svih mislim manastira koji se nalaze južno od Ibra. I videli ste ovaj plan koji pokuša da sprovede Milo Đukanović da sa otimanjem srpskih svetinja, mislim da bi se to desilo i sa našim svetinjama na Kosovu i Metohiji, bez obzira što oni pričaju o toj nekoj posebnom statusu za naše manastire, da bi oni vrlo brzo to proglasili prvo svojom kulturnom baštinom, onda bi došlo do ovog falsifikovanja istorije koje vidite da već postoji i da bismo onda kao za ne znam koliko godina... Mi smo videli da Albanci nisu ispoštovali ni prethodne sporazume koje su potpisali sa Vučićem, to jest nisu svoj deo ispoštovali dok je Vučić ispoštovao. Apsolutno, mi smo navodno kako su oni to nama predstavili i taj sporazum i potpisali jedino iz razloga da bismo dobili tu zajednicu srpskih opština, zbog toga smo i ukinuli srpske institucije na Kosovu i Metohiji, na kraju tu zajednicu srpske opštine nismo dobili i ni kao nikom ništa. I kao aj sad opet da razgovaramo. Rekli ste da je pokret za odbranu Kosova i Metohije formiran, kako bi sprečio tu krajnju izdaju koju Aleksandar Vučić planira, na koji način planirate da je sprečite? Pa da vam kažem, prvo polazim od onoga što je rekao naš akademik Matija Bećković, da je prva ideja stvaranja pokreta je da se prebrojimo i da ono kao da samo stavimo do znanja narodu da smo tu. Znači da postoji neki određeni krug ljudi, srpskih patriotskih intelektualaca sa zaista blistavim karijerama koji je spreman da u nekom trenutku kada dođe do te izdaje pokuša da mobiliše narod na jednu
kad kažemo mobiliša, ne, ne misle ljudi da mobilišu na neki rat, nego da jednostavno pozove ljude da ne ukažu poverenje. Mi smo i sada i u ovom proglasu rekli da ne treba ukazivati na izborima poverenje onim strankama koji su za bilo kakvu vrstu podele, razgraničenja, ne daj Bože, bilo čega toga u nekoj budućnosti. Tako da to, a sad pokrite tek osnovan. Prva nam je ideja da, imajući u vidu da nemamo pristupa u nekim većim medijima, ni ovim koji kontroliše Vučić, ni ovi koji su navodno protiv njega, niko nije tu nešto to posebno propratio. Nama je sada ideja da prvo to da se čuje za nas, a onda ćemo i kroz neke određene akcije to da iznesemo koji su neki naši stavovi. Za sada, eto, pokrenuli smo prvo kampanju na društvenim mrežama, jer nam je negde i želja da se obratimo mladim ljudima koji su na nekom najvećem udaru. Upravo se tim mladim ljudima danas najviše pokušava da se nametne ta neka priča o tome kako Kosovo i Metohija, to je neki teret, to je neki Gordijev čvor koji treba seći i tako dalje. Mi želimo da dopremo do tih mladih ljudi, da im zaista objasnimo šta je Kosovo i Metohija, šta je Kosovski zavet i koliko su oni značajni uopšte za opstanak i za naš kulturni identitet i uopšte opstanak celog srpskog naroda. A to naravno radimo i kroz prisustvo sad na društvenim mrežama. Sad malo smo onemogućeni zbog ove korone da možda negde pravimo i neke skupove, neke tribine, ali bit će i toga. Organizovan je skup u Slancima, tako? Jeste, organizovan, ko je bio više onako, to je bila osnivačka skupština, gde je to bilo više eto za za one koji su učestvovali u tom osnivanju, ali nije i samo ideja da priča oko Kosova i Metohije bude neka priča za neke istomišljenike ili sličnomišljenike, pa sada se nađemo mi koji imamo neko isto mišljenje, pa da jedni drugima pričamo jednu istu priču, nego ideja da se dopre do što šireg kruga ljudi. Ono što i juče rekao otac Ilarion Lupulović, znači da Kosovo ne sme da bude samo neka tema kojom će se baviti desnica, nego to mora da bude nešto što je zajedničko za sve nas, jer ono što je suština, hteli sad i ne hteli to da prihvatimo, bili vernici ili ateisti, Kosovski zavet je neka duhovna vertikala naše kulturnog identiteta. Znači nešto, svi smo mi odrasli na kosovskim pesmama, na negde to ja bih pre rekao ta kosovska etika koja nam daje putokaz kako treba da se ponašamo u svakodnevnom životu. Znači da li ćemo se opredeljivati, ono što kaže Lazar se opredelio za carstvo nebesko, to bi sad u nekom građanističkom prevodu bilo da se opredeliš za pravnu državu, vladavinu prava, za poštenje u odnosu na sve ovo ostalo što je negativno, a što ti se nameće kao neki put u savremenom svetu. Više puta ste pomenuli Crnu Goru, ali evo sad malo detaljnije o tome da popričamo. U Crnoj Gori su zakazani izbori za kraj avgusta, održavaju se i dalje skupovi litije. Da li ta energija koja se skupila na litijem, odnosno zahvaljujući Srpskoj pravoslavnoj crkvi u Crnoj Gori, može da se kanališe na izborima da Milo Đukanović konačno bude oboren? Pa ja mislim da može i mislim da je sada zaista pravi trenutak da se to desi, ne samo zbog litija, nego zbog svih ovih godina njegove vlasti, gde je potpuno neshvatljivo da je jedan čovjek 30 godina suvereno vlada jednom državom na jedan potpuno demokratski, da kažemo i slobodno mafijaški način, i da je vreme da se narod Crne Gore konačno oslobodi takve vlasti. Znači, čak bez obzira i da nije postojala ova priča oko ovog zakona i da sad to nije i neko pitanje srpske duhovnosti, srpske kulture koja je sada na udaru, znači da je to čak i neka, znači ne bratska, nego neka tamo država u Evropi, ja mislim da oni zaslužuju da imaju demokratsku vlast kao što to zaslužuje svaki normalan slobodan narod. I iskreno se nadam da će ova sad situacija okoli, jer tu je uvek je bilo negde na granici, koliko znam i na prošlim izborima je to bilo vrlo nategnuto, pa su negde manjine presudile ko će, da li će na vlast doći opet Đukanović i njegovi ili opozicija, i da je negde ona fabrikovana afera državnog udara u kojem je učestvovao i Aleksandar Vučić kao ispomoć Mila Đukanovića možda bila čak i presudan način na koji su oni produžili tu agoniju te vlasti, ali da definitivno sada je ta vlast kroz ove litije i kroz sve što se dešavalo i u Budvi i u nekim drugim gradovima, maltretiranje, hapšenje ljudi, vladika i tako dalje, da je ta vlast potpuno
potpuno ogoljena, kao što i sada vidimo da se ova isto vlast Aleksandra Vučića je postala potpuno jasno šta on radi, da je potpuno jasno da je car go onog trenutka kada je bačen prvi suzavac na narod. On je do sada je tako imao te priče, eto, mirni protesti, možda protestuje i vas i 5 miliona, mene baš briga, neće biti policije, vi šetajte i tako dalje. Onog trenutka kada je razbijena prva glava, ja mislim da je to uvod u kraj svake tiranije, pa i Đukanovićeve i ovde Vučićeve. 30 godina Milove vladavine i na kraju ta kapisla ipak bila Srpska pravoslavna crkva. Sve drugi gresi što je radio, kriminalne afere, učešće u trgovini, narkoticima i svim drugim stvarima, nisu mogle da probude ljude koliko je probudio udar na Srpsku pravoslavnu crkvu. Pa jeste, zato što su ljudi svesni da je upravo Srpska pravoslavna crkva bila neki čuvar našeg naciona kroz vekove, čak i u onim nekim trenucima kada, ne u nekim, nego u mnogo velikim vremenskim periodima, kada nismo imali državu i kada smo bili rasuti na teritorijama različitih carstva, da je upravo crkva bila taj neki ujedinitelj i neki čuvar našeg identiteta, koji da nije bilo crkve bi nestao, mi bismo se utopili u tim dugim godinama robovanja i da u trenutku, što kažete, znači, tu se definitivno taj bes skupljao kroz sve to što je što je rađeno u Crnoj Gori, ali negde, eto, kad su udarili na crkvu, da je to bila ta poslednja crvena linija, jer su ljudi shvatili da dolazi do konačnog brisanja srpskog identiteta u Crnoj Gori i da je Srpska pravoslavna crkva upravo poslednji bastion te odbrane, i ako to padne, da će srpski narod u Crnoj Gori nestati, a negde i onaj deo nacionalni Crnogoraca koji su vernici Srpske pravoslavne crkve isto shvatio šta čovek radi, da je to ipak previše, da ne može jedan političar koji je pritom ateista da na stranačkom konferenciji osniva crkvu i da otima svetinje i da je to, ne znam, od engleskog kralja koji da bi se razveo, koji pa je napravio svoju crkvu, nije rađeno nikada u istoriji čovečanstva, pa da ne treba da se radi to ni u Crnoj Gori, da je to negde bilo tako što ono što je okupilo i te, vidite da ima i puno glasača DPS-a koji učestvuju u tim litijama, i iskreno se nadam da će na čelo Crne Gore doći neki normalan čovek koji će uspeti da pomiri ta dva zavađena tabora, znači te koji ljude, ja nisam iza one ekstremne stavove da kažemo da kao sad ljudi koji žele da se izjašnjavaju kao nacionalni Crnogorci, sad mi njih treba da poništamo. Znači imaju oni svoje neke argumente u smislu koji nisu utemeljeni u istoriji i tako dalje, ali počivaju iz nekog njihovog individualnog prava da se tako proglase. Tako, znači imali ste vi ovde ljude koji su se na izborima proglašavali za Eskime, za Indijance, i tako dalje. Znači ne možete čoveku to pravo da uskratite. Znači čak neko od tih Milovih je rekao u nekoj debati koja je bila na RTS-u oko toga čije su svetinje, ne znam da li je taj crnogorski identitet zapravo srpski i tako dalje, koji je rekao nakon svih tih argumenata koji stoje, kažem, ok, kaže i da stoje svi ti argumenti, ali nama nemate pravo da nam zabranite da budemo Crnogorci. Ok, niko vam ne brani, ali ajte da vidimo kako da se taj crnogorski identitet ne temelji na suprotstavljanju, na mržnji prema Srbima, nego da se nađe nekako nešto što će ujediniti i jedne i druge i stvoriti neki normalan život za ljude, a mislim da je upravo Srpska pravoslavna crkva nešto što se pokazalo. Da li verujete da mogu oni da nađu dovoljno stvari da grade crnogorski identitet, a da ne bude zasnovan mržnja na Srbiju? Da li mogu naći toliko nekih stvari na osnovu koji će ga izgraditi ako ne bude to kao što su Hrvati gradili na mržnju na Srbiju i neki drugi Bošnjaci? Pa ja mislim da može. Ja mislim da može, ako ne, moraće. Moraće ako žele da izbegnu taj bratoubilački rat, koji bi stvarno bilo nešto što bi nas sve jako jako ražalostilo, tako da ne mora da se otvori neka određena debata. Tako da ovo sve ostalo je potpuno sumanuto. Pa sad možda će se neki određeni deo, kao što i vidimo tih
nacionalni Crnogoraca vratiti ka ovom svom srpskom poreklu, pa ćemo videti. Znači, nije sad to samo da je bitno da onaj koji je glavni pokretač svih tih podela i svih tih sukoba bude sklonjen, jer on nije iskren u toj celoj priči. Njega baš briga da li sad on je bio najveći Srbin, sad je najveći Crnogorac, bio je najveći saradnik Rusa, sad je najveći saradnik NATO pakta. Znači, sve da bi opstao na vlasti, da bi sačuvao tu svoju mafijašku strukturu koja je upropastila taj narod u Crnoj Gori, koji ovde nas ta ista hobotnica upropaštava, i ti ljudi se, njima nacije nisu bitne, njima je nacija samo ovo što šuška u rukama, a za ostalo im se samo koriste da bi došli do tog novca. Kad ste rekli da se nadate da će se pojaviti u Crnoj Gori neko posle Mila, to je da će doći neko posle Mila, ko će moći da pomiri te dve strane i da spusti situaciju tamo, ili vidite nekog na političkoj sceni tako? Pa ne znam, da vam kažem, ja nisam sad neki veliki poznavac stvarno crnogorske političke scene, da bi ja sada nekoga ovde u vašoj emisiji ustoličio, i u ostalom to treba da bude nešto o čemu će odlučivati crnogorski narod. A ja sam tu kao ono što smo radili i kao Beogradski sindikat bio samo da damo neki vetar u leđa i da opevamo zaista jednu predivnu situaciju koja je bila i koja se i dalje dešava u vezi sa tim litijama, jednu predivnu i pozitivnu energiju koja se izlila na ulice Crne Gore. I videli ste, ako bez obzira što su nama zbog te pesme potpuno neopravdano zabranili ulaz u Crnu Goru, sad nam je svima zabranjeno pretnju po nacionalnu bezbednost i tako dalje, i deportovali nas i ovog našeg člana jednog su deportovali bukvalno sa aerodroma kao poslednje kriminalca i tako dalje. Ta pesma, znači, je samo pozitivna, ona ne poziva ni na kakve podele, ona upravo čak ima i u tekstu se sadrži i molitvu za onaj drugi deo naše braće koja ne misli kao mi, u nekom sa nekom velikom željom da se svi konačno ujedinimo u Hristu. To je neka suština i to treba da bude ujedinitelj ta dva zavađena brata. Osim u jednom momentu samo vlast u Beogradu sve vreme ćuti na dešavanju u Crnoj Gori. I u jednom trenutku su samo podignute tenzije kad je jednoj i drugoj strani odgovaralo, međutim, evo, kriza već tamo traje mesecima, da ne kažem godinu dana, realno Beograd ne reaguje, ili još bolje Aleksandar Vučić ne reaguje. Kako će se sad odvijeti situacija kada su jedan i drugi u problemu? Pa verovatno će jedan drugog pomagati, ja mislim da su oni deo te iste ekipe, to je, kažem, te hobotnice, i da u tim nekim, oni koriste te neke određene trenutke zbog tog nekog političkog rejtinga da glume da su oni u nekom sukobu, pa onda Vučić preko nekih svojih glasnogovornika šalje neke određene poruke, a onda on glumi nekog, spušta neku loptu i to glumi nekog umerenjaka. Ali kao što je 2016. po kojoj afere državni udar u određenom trenutku kada se ljuljala zaista stolica Mila Đukanovića, on dao tu neku pomoć u pravom trenutku, mislim da će se oni tako pomagati do posljednjeg trenutka, a opet ne bi me sad ni čudilo da jedan drugom zavuku nož u leđa ukoliko, na primjer, ona stvarna vlast, to su te zapadne sile, odluče, na primjer, da jednog zadrža, da drugog puste niz vodu, u osnovu kako je bila situacija između Miloševića i Đukanovića, je tako, koje imate one snimke sa Gazimestana, gde Đukanović u prvom redu zaljubljeno gledao Miloševića dok ovaj držio njegov govor, da bi mu posle ne znam koliko godina posle toga zabio nož u leđa, podržavao opoziciju u Srbiji i tako dalje, glumio neku veliku demokratu. Eto, samo zato što su se već u ovim pojedinim medijima pojavili skandalozne informacije da, eto, crnogorski državljani su bili na protestu u Beogradu, pa ja sam stvarno šokiran da su. Pa ne, ali to se koristi sad, zato, pošto sad je ova zategnuta situacija, onda kao Mislim, je logično, da ima prvo puno studenata iz Crne Gore koji naravno, su ovdje, naravno, ljudi koji se deklarišu kao Srbi ili ne znam šta. Ali kad vidite u nekom mediju pro SNS da je crnogorski državljan bio... Pa ne, zato što je to sad super, zato što je Mio se sad je kao neki arhi neprijatelje tako srpskog naroda, i onda kad je neko, pa se onda i preko toga i Crnogorci svi tako što izjednačavaju, ono, verovatno su neki studenti koji su kao Crnogorci, koji se verovatno
sebe smatruju Srbima i koji su tu došli da protestuju zbog, isto kao i ja, ne znam, zbog politike oko Kosova i Metohije, pa su ih pohapsili, slikali lične karte i kao evo Milovi ljudi, ne znam šta su teli time da kažu, a pošto Milo je tako ono Satan himself, ono kako bi se reklo, ono, znači ono sam đavo je tako, ovaj, onda su to ne, ono pokušavaju na te emocije ljudi da da utiču na taj način, ili kad kažu evo bili neki navijači Torcide ili ne znam Hrvati, to su isto, mislim to vidimo već godinama da se to dešava u svim zemljama regiona, to se dešava i u Crnoj Gori, znači da da Milo širi stalno tu famu o tom nekom velikom srpskom hegemonizmu da bi opet tu mobilisao svoje glasače da izađu kako bi sprečili da, da budu okupirani od, od strane Srba. To se isto dešava u Hrvatskoj, tako da iako su Srbi svedeni na zaista neku, neki mizeran broj koji tamo i dalje živi, i dalje su Srbi neki glavni rušilački faktor, neki arhi neprijatelj protiv koga se mobiliše javnost u Hrvatskoj, to se isto dešava i u, u federaciji, tako u, u Bosni. Tako da nam to me ništa ne čudi da su eto i ovi sada iskoristili da u ovoj situaciji u kojih protesta to kažu, eto kao evo tu su sad neki državljani Bosne ili Crne Gore ili neki Hrvati koji su došli preko njihovih službi da ruše ovaj sistem zato što su ljubomorni na naš veliki uspeh. Ja ne znam koji je to naš veliki uspeh, ako mi neko kaže šta je otvaranje novih tržnih centara, ova industrija razlačenja kablova gde dajemo 10.000 evra po radnom mestu da bi se onda radniku vratilo 250 evra platu, kroz 250 evra platu, ova zaduživanja koje smo od sada eto, ovaj, napravili da bi podelili to populistički po tih 100 evra. Ne znam koji su to naši veliki, zaista veliki uspesi na koji su, je sada neko u ljubomornom u regionu pa da bi poslao neke svoje ljude da nas ruši, da sruši poslednjeg velikog nezavisnog nacionalnog političara Aleksandra Vučića. To je potpuno budalaština. Pre 20-ak dana Aleksandar Vučić je slavio pobedu na izborima, osvojenih 60%, dve trećine mandata u parlamentu. Opozicija je prošla kako je prošla, retko koji je prešao cenzus od onih što su učestvovali. Stvarno je delovao, bar u tim izveštajima njegovih medija, nepobedivo, snažno i kao da će vladati ne znam još koliko vremena. Da li danas isto vama deluje da će Vučić još dugo vladati? Samo eto 20 dana kasnije. Pa da vam kažem, to je relativno. Meni kad vidim ove sve stvari, ja sam rekao, znači kad je bačen prvi suzavac, to je negde ovaj, uvertira u njegov pad. Znači sve dok je to, imamo mislim već iskustva sa Miloševićem kako je bilo, pa kad su krenuli ti kordoni i to sve, i kićenje kordona cvećem i tuča s policijom i sve ono što smo već videli 90. godina, na kraju došlo do tog njegovog pada koji je naravno bio poguran malo, naravno ne malo nego malo više iz inostranstva, ali je sad ono samo, znači postoje uslovi da se to desi i ovaj, što se tiče Vučićeve vlasti, znači postoje i uslovi i veliki razlozi da dođe do njegovog pada, znači da mislim da je narod jako kivan, da ga narod dosta ne voli, da ovi što ga podržavaju to radi isključivo iz koristi ili zbog toga što su ucenjeni, i da ga neće mnogo ni braniti kad budu videli da mu je došao kraj. E sad samo je pitanje kako da se ta velika nezadovoljstvo kanališe, a da ne dođe do nekih još gorih situacija, znači da rušeći Vučića zapravo srušimo ovaj, i samu državu, ono što se desilo tako posle 5. oktobra. I moramo biti vrlo oprezni koga će nam nakon odlaska sa vlasti Vučića pokušati da dovedu. Ja sam protiv ovih nekih ideja. Nisam a priori protiv ideje o nekoj prelaznoj vladi i tako dalje, dok se tu nešto ne naprave, neki dogovori, ali sam protiv toga da se kao neki sada stručnjaci koji će umesto Vučića doći postave ovi ljudi koji figuriraju, pogotovo na televiziji N1, koji se vrlo negativno izjašnjavaju o srpskim nacionalnim interesima. Mislim da ti ljudi nikako ne smeju da dođu u poziciju da bilo šta odlučuju. I ovaj, jesu faktički, oni dolaze iz iste one priče iz koje je i Vučić došao na vlast, znači pomognuti tim nekim stranim faktorom, i ovaj, koji su između ostalo, mnogi od njih su i podržavali vrlo, vrlo dugo tu njegovu politiku, počeo od one neke priče oko tih belih listića pa nadalje. Ja negde čak i vidim da, na primjer, kad gledam neke vesti na N1 sad o kojih demonstracija, da sad
N1 nije baš toliko protiv svega što radi Vučić. Znači oni bi negde, on, ako on, ne znam, otvori prostor za opoziciju i ne znam, otvori medije ili ne znam šta, ovaj, to je na primjer, to bi oni tražili od njega da uradi, ali što se tiče njegove kosovske politike, ja mislim da ga tu uopšte ne diraju. To da im se dopada. Da im se to potpuno dopada. E, znači toga se moramo prosto te neke kozmetičke, da nam umesto Vučića kao eto ovog jednog ovaj vrlo naglog i nekontrolisanog čoveka, jednog egomanijaka, ne postave sada nekoga onako umivenog, pristojnog, vaspitanog demokratu koji će u suštini raditi isto ono što i Vučić, samo u rukavicama. Mislim da je vreme da Srbiju povedu zaista neki rodoljubi koji će podrediti sebe interesima i naroda i države i služiti ovom narodu. Znači ono da dajte više nekoga ko neće sada ide tu da nas bije i da nas zatvara, da nas pljačka i to, dajte nekog koji će moći stvarno suštinski da siđe među taj narod. Mislim, ima toliko primera u svetu, mislim, ono, nekih političara koji su zaista ono kao bili na čelu države, ono, počeo od predsednika Urugvaja pa nadalje, koji kao čovjek iz naroda koji ono se šeta kao kroz narod i kao narod ga voli. Znači, možemo mi da volimo nekoga ako neko je dobar, pa nam ovaj čini dobro. Hvala vam na ovom gostovanju. Jelom Kast će nastaviti da poziva ljude iz pokreta za odbranu Kosova i Metohije u našoj emisiji, kako bi promovisili rad pokreta. Vi ste gledali još jednu emisiju Tema. Do sledećeg gosta, doviđenja. Doviđenja, do godinu u Prizrenu. Daćemo.